Da bi uspeli bilo šta da snimimo na štandu Fijata, moramo poranimo jako dok ne neđe narod. Posle ne može se priđe ovim prelepim automobilima iza nas. U čemu je poenta? Fijat je napravio jednu od najboljih akcija na sajmu automobila ove godine, takozvani Big Eco Deal. O čemu se zapravo radi, reći će nam direktor marketinga Fiat Chrysler Automobila Srbija, Boris Čučković. Akcija Big Eco Deal je naša sajemska akcija reciklaže, namenjena je svim zainteresovanima za kupovinu novog automobila. U akciji Big Eco Deal nudimo mogućnost da se uz reciklažu starog vozila kupi neko od vozila marke Fiat. Dakle, bilo koje od modela iz naše game. Ono što je posebno atraktivno i posebno interesantno jeste da smo tri neka ključna modela ponudili pod istim uslovima, tako za 9.990 eura ili 99 eura mesečno možete odabrati jedan od omiljenih modela, bilo da je to Fiat 500, Fiat 500L ili Fiat Tipo 7. Akcija Big Eco Deal nije samo namenjena, ajde da kažemo, finalnim kupcima koji u ovom slučaju imaju ekonomično i ekologično rešenje. Kada pričamo o ekologiji i pričamo o ekonomičnom, o ekonomičnoj vožnji, imamo posebnu ponudu za flotne kupce. Iza nas je automobil Fiat 500L na metan, nešto na što smo mi posebno ponosni zato što se radi o alternativnom gorivu koje ne zagađuje okolinu, a nudi mogućnost velikih ušteda. Za sve velike kompanije koje imaju veliki vozni park, nudimo mogućnost da vožnjom automobila od preko 40.000 km godišnje za neki period od 4-5 godina naprave toliku uštedu u potrošnji da im se praktično ceo automobil isplati. Dakle, naprave uštedu u vrednosti celog automobila. To je nešto što već dugo godina promovišemo i to je, ajde da kažemo, ponuda koja je jedinstvena kada je Fiat u pitanju.